Evo, ono što sam otprilike najavio pre neki dan, gostujući u jutarnjem programu na vašoj televiziji, konačno je, da kažem, dobilo svoju formu i oglas u prodaju preduzeća Simpo Cveće iz Vranjske Banje objavljen. Prema nekim mojim saznanjima, postoji nekoliko ozbiljnih kupaca koji su, dakle, zainteresovani za kupovinu navedenog preduzeća i ja zaista duboko verujem da će Simpo Cveće već na prvoj prodaji za 15 dana dobiti novog vlasnika. Ovo je jedna od najljepših vesti do sada kada je u pitanju oporavak i razvoj same Vranjske Banje, ali zaista nije bilo jednostavno doći do samog objavljivanja oglasa, jer bukvalno 3 godine je bilo potrebno da se reše svi problemi i prevaziđu sve prepreke koje je bilo neophodno prevazići da bi oglas mogao biti objavljen. Naravno, tu najveće zasluge pripadaju generalnom direktoru Simpa, gospodinu Disiću, i državnom sekretaru Ministarstva privrede, gospodinu Stevanoviću. Oni su, dakle, uradili ogroman posao koji će imati sigurno pozitivne efekte na dalje poslovanje i konsolidaciju stanja u kompaniji Simpo, ali ono što je najbitnije možda za Banjčane, stvoriti nove mogućnosti za otvaranje radnih mesta u Vranjskoj Banji. To je još jedan dokaz zato da je Vranjska Banja krenula krupnim koracima napred. Slobodan sam da kažem da njen razvoj u ovom trenutku više niko ne može da zaustavi. Na kraju bi se, evo, iskoristio priliku da se zahvalim svim građanima na podršci koju nam pružaju, jer bez njihove podrške sigurno ne bismo bili u stanju da uradimo sve ono što smo do sada uradili, niti možemo planirati da nešto uradimo u budućnosti. A ja im, evo, ovom prilikom javno obećavam da ćemo vrlo skoro imati još puno lepih vesti za sve njih.